početak morate da popravim tvoju novu frizuru, a to je nešto, već duže vreme sam žela da promenim frizuru, uvek sam imala duge kose, ja sam prepoznatljiva po dugoj kosi crnoj, tako da nekako, ne mogu da kažem da je smorila i da mi je dosadno, ali sa Peđom Božićem sam htjela nešto da uradim novo, inovativnije i nekako mislim da mi je ovo najkraća, mislim, dužina kose u životu. Kraća mi je bila kad sam bila samo mala, ali ja mislim da mi stvarno dobro stoji i ja sam se oduševila, iskreno da ti kažem. Šta kaže Popelja za novu frizuru? Marko, pa ovo ne, sad kad je video snimak, ti si se ošišala, pa zna koliko ja volim svoju dugu kosu i to. Tako da, ali stvarno je oduševljen i mnogo mi se dopada. Da, što me zanima, generalno kad su tebe generacije, oni menjaju frizuru, kad imaju pre neke probleme, da li si ti to nekad radila? No ja nisam. Pa rani, ako sam imala ovaj ljubavni problema, ja mogu samo da promenim da budem još bolje riba. Ne da bude gora nikako, tako da sad što se tiče promene kose, čisto moja dosada i želim nešto novo da mi nije monotono u životu. Tako da sam za to. A da li sada kao manja kratila samo sebi šiške? Ne, kao mala sam, nisam šišala sebi šiške, ali sam kao mala potupala i obrela svoje obrve. Jer sam žela, sam gledala, Ceca mi naravno uvek bila idol i oni su imali onako tanke obrve, uredne, lepe i ja sam počela da čupam, pa mama spava pored. Ja sam počela, ja mene to boli, ja ne mogu da čupam pincetom. Ajde, neko krenem ja makazicama. Ma jok, ide sporo. Uzme na kraju brijač. Ja naravno do pola ovako, meni ostalo dve dlake. Moja mama koja se budi kada bila nervija sa ovom poražena, pala počela plače, šta si deče uradila, šta ti se desilo? Ja sam htjela da budem Ceca. Tako da, eto, mama mi je zaspala, a ja sam obrijala sebi obrve, eto. Dobro, ali u Zvezdama Granda si često nastupala dok se takmičila sa Cecinim pesmama. Tako je. Ja generalno i privatno jako volim Cecine pesme. To su mi stvarno nekako pesme za dušu, meni najkvalitetnije pesme. I pesme koje ja slušam, njene su one od početka njene karijere, stare pesme. Volim stvarno kvalitetnu muziku, kvalitetnog pevača kao što je ona. Dobro, ima tu naravno dosta i koleginice, kao što je Snežana Đurišić, Dragana Mirković, Lepa Brena, Vesa Zmijana, to su sve moje omiljene pevačice koje sam ja odrasla. Tako da, stvarno ima dosta koleginice koje ovako privatno odnosi. A kako komentarišeš? Šta nam dobro? Nešto spremiš novo, nešto imaš u planu? Jesam, ja sam već najavljivala drugi studijski album. Publika mi je dosta me, da kažem, poslala poruka i zivkala, odnosno kaće, evo svi su izbacili albume, pa kao redi ja da izbacim, ali ja ga uveliko pripremam. Ne mogu da za sigurnošću kažem da će biti do nove godine, ali definitivno posle nove godine, da kažem neki februar, mart, definitivno da će izaći ovaj drugi studijski album. Samo bih se vratio časkom na Cecu i na sve ovo. Kako komentarišeš to što recimo sad Trijovićku upoređuju sa Cecom, kao mnogo liči na nju, mnogo podsjeti? Pa, mislim da upoređuju zbog njenog predivnog glasa. Ceca ima svoju pečatljivu, ali peskav glas, pesak u glasu i Prijovićka mu sliča. I ona je se isto takmičila i ona je pevala većinu Cecinih pesama, a i Cecine pesme stvarno predivno leže. Tako da, ja mislim da je to baš predivan kompliment. U svakom smislu. Ja ti se čini možda da se nekako mlađi deo estrade podelio na neki način? Dok jedni vuku, ne znam, Karleušinu stranu, drugi vuku Cecinu. Ne znam, stvarno me ne zanima. Ne zanimaju me tuđi ratovi, iskreno. Niko nije ratova ovdje za mene, pa neću ni ja za druge da ratovam, iskreno. Važi mi što se tiče životu u Beogradu sa Vlada Matom. Ko ti najviše pomože od Pa najviše pomože naravno moja dadilja i moji roditelji, i Markovi roditelji koji mogu da dolaze vikendima i uvek su tu na raspolaganju. I stvarno da nemam pomoć, jako je teško baviti se ovim poslom. Održavati kuću, biti sam sa detetom i nastupati i putovati i sve ostalo. Tako da sam zahvala Bogu stvarno što moji roditelji, Markovi roditelji i naša dadilja stvarno su tu 24 časa za nas. Pogotovo sad kada sam ja sama, mislim da svakoj ženi to potrebno. Prosto zavidim i duševno sam iskidam kapu svakoj majci koja nema pomoći, koja mora sama da se izbori sa svima, tako da svaka čast svakome ko usluga bez pomoći. Da sam obavežem na tu temu,
Kako je tebi kada ostaneš sama, kada si oni na društvu pomogli i sve odu, sopravi da si sama? Ja sa Keti kada smo sami, ona stvarno mene najviše sluša i najmirnija je. I sad zove, daj rukicu, ona da rukicu, idemo se kupa, ona ide da se kupa. Pa idemo da jedemo, njam njam, idemo da jedemo. I sad tako ona mene stvarno dobro sluša i nekako srećno je dete, voli da eksperimentiše, voli nešto novo da uči. Ona nema uopšte straha, ona bi pala, ona prosto skače sa fotelje 10 puta, nikad ne započe. Ja kažem, ali nemoj, volet će te. No, i samo skoči. Tako da, hiperaktivna je, mnogo ima energije, ali dobro, Bože moj, bolje da je tako. Kaća, kako je u stvari Gobelja podneo to što te ostavio na neki način, ajde kažemo samo ovdje u Beogradu među toliko dobrih frajera, odnosno kako si ti podnela to što je on tamo sam na neki način? Ja sam već rekla da Grkinje nisu dobre ribe kao što su mi Srpkinje. Tako da nemam problema, ali ne razmišljam o tome da li stvarno mene neko smara ili mi se udvara, jer stvarno već duže vreme otkad znaju da sam sa Markom u vezi, pogotovo sad u braku imamo dete, stvarno me niko ne smara, niko mi se ne udvara i to mi se sviđa, pogotovo što ja ne dajem povoda, ali ljudi poštuju to i to mi se jako dobro. Promenila si se, Kaća, jesi se nekako i ti uozbiljila i nekako mi se čini da si ti si tim svojim postupcima stavila do znanja mnogima da ti je stalo do njega i da apsolutno ne gledaš drugi. Ja sam uvijek pričala, Marko je ljubav mog života i pričala sam uvijek ako se budem jednom u dobro životu, uvijek ću se jednom do kraja života. Znam da je brak, ta zajednica teška, ali ako sam sprema na to i ako neko vredi da se boriš za sve to, onda ćeš se boriti do kraja života. E, ali rekla si jednom prilikom, čini mi se u nekom intervjuu da obožavaš da se družiš sa ženama fudbalera. Da. Jer žene fudbalera više tračare nego druženje s pevačicama? Apsolutno ne, verujem mi, apsolutno ne. One ne tračare, njima je samo bitno da se dobro provedu, da pevaju, da popiju, da se družimo. Da troše pare svojih muževa. I svoje pare. Mnogo većina žena fudbalera ima svoj posao i verujem mi da su bile ostvarene i pre svojih muževa. Tako da ne volim da niko, ajde da kažem, udira moje koleginice u svakom smislu, jer svako nas, svaka žena je bila ostvarena pre svojih muževa, imala neki svoj posao, sad što je muž javna ličnost, to je druga stvar, ali mislim da ljudi greše kada ponižavaju žene fudbalera. Moram da te pitam, danima su medijima pisalo o Aleksandri Vladenović i o samom tome što se desilo, pa me zanima da li se čuo sa njom? Naravno, čim sam pročitala, mislim da to je izašla vesta gdje oko 4 ujutru, ja sam probudila 7-8, odmah sam joj poslala poruku, vidjela sam joj intervju, ja sam rekao što god da treba, tu sam ja, ali mora da shvati da ko je šta je, da se trgne i da ne stoje dlaka s glave da je fali, to je prosto tako. Ako je prijavila policiji, prvo policije ne smije da joj se ništa desi, a druga stvar, ne daj Bože da joj priđe, ja da to vidim, ja ću reagovati prva. Svaki muškarac, znamo da je jači pol od žena, da smo mi slabiji pol i ne znam ko kome dozvolja u životu, ko misli u svojoj glavi da ima pravo da nekog, da li psihički ili fizički maltretira, za svaku osudu je, ali ja sam ta koja kad bi videla neko nasilje na ulici, odmah skočila i odmah bi odbranila tu ženu. Ti generalno imala kad si bila mlađa možda neki takav problem? Pa nisam, znaš kako, mislim, bilo je različite situacije, ono u mladosti kad izađeš i onda devojke te neke pogledaju, pa hoće, znaš, neka ljubav rastane, tako to, ali što se tiče muškaraca, da mi neko krenu da nastane na mene, nisam. Ali pretpostavljam da znaju kako sam ja ratoborna, tako da ja u besu bi verovatno grkljan nekome otkinula, ali nećemo nasilju jer sam ja stvarno protiv nasilja, uvek možda se reši na drugačiji način, ali Bože moj, ako te neko napane, moraš da se braniš, prosto to je. A jesi sa ženama imala nekad problema? Da si došla do toga da si htjela nekoj grkljan da otkineš? Pa šta znam, verovatno kada sam bila mlađa, sada to naravno ne bi uradila, to što se pita, promenjala sam se, pa ne mogu da razmišljam isto kao što sam razmišljala sa 20 godina kad sam pojavila na sceni, em što me majčinstvo naravno promenilo, em put ovaj ceo od moje karijere 10 godina, moram da se promenim, moram da sazrem i moram da se ozbiljim. Tako da sada sigurno neke stvari sebi ne bi dozvolila koje sam dozvolila kad sam bila mlađa. Jasno. Hvala ti. Hvala.